Dragi gledalci, pre 4 godine, 2. septembra 2011. godine, emitovana je prva emisija televizije Stara Pazova i bila je to emisija iz kulture. Ovo je 210. naše izdanje u kojem, kao što je uobičajeno, emitujemo nove priloge iz naše sredine, odnosno obeležimo kulturne događaje u Staropazovačkoj opštini, a rado u emisiju uključujemo i druge događaje i manifestacije u kojima su učestvovali naši sugrađani. Dok traje ovo vrelo leto, likovni umetnici ne posustaju. U Novoj Pazovi je u toku izložba Anđele Đermanović, a u Novim Banovcima je održana likovna kolonija Dunavac. Anđela Đermanović iz Nove Pazove je studentkinja slikarstva i članica umetničkog udruženja Nova Pazova. Iako je inspirišu mnoge stvari i kaže za sebe da je kao leptirić koji preleće sa jednog motiva na drugi, kombinujući tehnike, ipak smatra da svaki umetnik treba da se usmerava u jednom pravcu kako bi nešto postigao. Na kolektivnim izložbama je već izlagala, a sada se prvi put predstavlja samostalno u Novopazovačkoj galeriji na izložbi pod nazivom Vozovi prolaze. Inspirisana na prvom mestu vozovima koji kao jednu tihu poruku nose da sve prolazi, da mi prolazimo, da naše prilike prolaze, ali ujedno i da prolazi vreme vozova, te da ulazimo u jednu novu eru, eru tehnike i tehnologije u šta se možemo uveriti kada uđemo u sada novi voz koji uopšte više nema dušu niti lepote koji su vozovi imali nekad. Tako da to vozovi prolaze znači i da je jedna era sada iza nas i ulazimo u drugu, a pitanje je koliko smo spremni za nju. Znači, vozovi za tebe imaju daleko veće značenje nego što je sam voz kao prevozno sredstvo. A pa naravno. Putovati uopšte vozom uvek je poseban doživljaj, ali i ovako vučem ljubav od samog detinjstva i porodično mnogi članovi su bili vezani za železnicu. Tako da sam zaista veliki zaljubljenik u vozove. To znači da je Anđela od malena putovala vozovima? Pa nisam baš, ali živim blizu železničke, tako da sam ih od uvek gledala i divila im se dok su tako prolazili u svojoj snazi i lepoti. Vozovi imaju za Anđelu daleko veće značenje od prevoznog sredstva. Uvek su tu i kada se umorim i nisam sigurna šta da radim, uvek odem na železničku stanicu i uvek mi sinu nove ideje i neka nova pitanja i novi odgovori. Pa s jedne strane crtam da li pero i tuš ili samo olovka, a sa druge strane slikam, da to sad i ne spominjem jer je to potpuno bazično. Volim da lepim različite predmete i obožavam da idem po napuštenim mestima i da tražim stvari koje su ljudi bacili, a onda njih koristim da li kao podloge za sliku ili kao predmeti koji sačinjavaju sliku. To mi je zapravo omiljena aktivnost. A to ćemo svakako da vidimo i na ovim slikama. Da, može da se vidi na mnogim. Pa na ovoj slici pre svega podloga je papir koji sam pronašla veliki i bačan. Zatim ove krošnje i žbunje, to je punjenje iz jednog dušeka koji sam isto našla na smeću. I onda sam ga iskoristila kako bih napravila to. Dok su ovi brown papiri, isto papiri koji su bili bačeni, ali preliveni bitumenom zapravo i onda ih zato niko nije koristio, a savršeno su se uklopili kao i kanapi koji su takođe bili deo smeća. Znači umetnost i u službi ekologije i čiste životne okoline. Tako je i zapravo mislim da bi svi mi trebali da podignemo svest uopšte o ekologiji zato što nam se nameće jedan
potrošački život želi, kupuje, konzumira i baci i tako u krug. Generalno situacija ekonomska je problematična i ako mi nastavljamo toliko uporno da kupujemo i sve da bacamo, ne pitavši se pre toga šta možemo da iskoristimo, onda nam se baš i ne piše. Lepo je da ja kroz svoje slike pokušavam to da kažem, samo ne znam koliko me razumeju. Iskoristila si neku staru dasku ili? Jeste, to je dalje bio deo stola ili ne znam zapravo. Ali isto bilo tako u otpadu i uzela sam. I ispala je fantastična slika od toga zapravo. I dok uživamo u vozovima koji prolaze, dovoze putnike, koji sa sobom opet nose svako svoj život, svako neke svoje priče, posmatramo neke slike, to jest vidimo pejzaže, ne vidimo na svim slikama vozove, to je ono što mi možemo da vidimo dok sedimo u vozu. Da, tako je. Nije voz samo voz i nije voz samo pruga, postoji mnogo osjećaja i mnogo pogleda koji su vezani za to. Imam i jednu sliku sa zečevima, a zečevi su zapravo bili na jednoj njivi, pored pruge, i zapravo su i oni važan deo te železnice i celog tog sveta koji lagano, nažalost, umire. Na svojoj prvoj samostalnoj izložbi predstavlja 15 radova sa naslikanim vozovima koji su uvek tu oko nje i izazivaju razne emocije kojih je svakako bilo, kako prilikom pripreme, tako i na otvaranju izložbe, na čemu je zahvalna kolegama i prijateljima iz svog udruženja. Pa, bilo je jako lepo. Ranije prošle godine, na primjer, moje razmišljenje u vezi izložbe su bila, pa dobro, to je deo posla koji moraš da obaviš, jer ako slikaš, tvoj zadatak jeste da komuniciraš sa publikom i moraš to da izložiš i kao, ajde, što se mora, mora se. Onda kad je izložba počela da se približava, emocije su se malo menjale, počelo je da mi postaje zapravo veoma drago. I na kraju je bilo predivno. Malo u prvom momentu kad sam došla, prosto sam malo zakasnila. Bilo je puno ljudi i u tom momentu sam samo želela da se sakrijem negde i da mi nema, jer mi je baš bilo neprijatno. Ali je to vrlo brzo prošlo i zaista je bilo predivno. Bilo je puno ljudi i bila je veoma lepa atmosfera. Do kad možemo da uživamo u galeriji u vozovima koji prolaze? Do 18. septembra. I naravno moram da pitam, umetnici nikad ne spavaju. Uvek rade, uvek nešto planiraju, uvek se nešto dešava. Šta se dešava u ateljeu, u duši, u mislima Anđele Đermanović kada je u pitanju stvaralaštvo, nove slike? Pa to je kao more, uvek se menja, teško je definisati, ali istina je da se malo spava. Nekad je mirno, nekad dolaze momenti kada želiš sve da ostaviš i da više nikad ne priđeš. Ima i momenta kada ništa ne ide i osjećaš samo neko neprijatno osjećanje, ali onda opet dolaze oni momenti kada se digneš i stvarno bude sjajno. Tako da, to je jedna široka paleta emocija, ali koja izuzetno lepo popunjava život. Ja verujem da će i tvoje slike popunjavati još mnoge galerije, mnoge zidove privatnih kuća i da ćemo se vidjeti na izložbama, bilo samostalnim ili nekim kolektivnim. Ja se nadam. Umetnik ne može poželjeti više od toga. Više od 30 učesnika sa teritorije naše opštine, ali i iz Beograda, slikalo je različitim tehnikama od akvarela do ulja na platnu. Šesta po redu likovna kolonija Dunavac organizovana je u saradnji dva udruženja, Udruženja likovnih umetnika Leonardo i Udruženja prijatelji dece i mladih iz Novih Banovaca, koji imaju aktivnu dugogodišnju saradnju od svog osnivanja 2003. godine i upravo udruženja obeležavaju 12 godina postojanja. Izložbu je otvorila Radinka Urošević, doajen Udruženja Leonardo, jedan od osnivača. Na priredbi učestvovao i naš sugrađanin Nenad Savić, muzikolog, diplomirani, inače profesor muzičke škole u Vršcu, koji inače nastupao i u Milanskoj skali i na poznatim mestima u zemlji i inostranstvu i prigodan muzički program.
Nakon celodnevnog slikanja i druženja u galeriji Leonardo otvorena je izložba na kojoj su izloženi radovi svih umetnika učesnika kolonije. Pitali smo neke od njih kako je protekla kolonija. Bilo je vruće, ali uprkos vrućini lepo smo se družili. Ja mislim da je zaista bilo baš prekrasno. Šta ste slikali? Ja sam slikala žitno polje Vojvodine, žitno polje mog surduka, evo ovdje, a i ostale slike su zaista divne. Naročito je, mogu da istaknem da je bilo dosta mladih učesnika, što me jako raduje. Imali smo decu ispod 15 godina, baš je bilo lepo. Kojom tehnikom slikate? Radila sam akrilik na platnu. A inače ovdje su zastupljene sve tehnike. Ulje, akrilik, čak imamo i pastele i temper, sve ima. Imamo i duborez u drvetu, imamo i jednu kolegu Branka koji to radi. Da li ste dugo član? Ja sam prvi član udruženja Leonardo, znači koliko već to ima, 13-14 godina, ja sam član broj 1. Dobro, lepo smo se zabavljali, tako to. A ti šta si slikao? Ja sam slikao, ovo tu je moj rad, sad ću da vam ga pokažem, vidite. To je moj rad, lepo sam se proveo, baš sam bio srećen danas. Jesi prvi put na ovako jednoj koloniji? Treći. Treći put? Uh-huh. Kako se zoveš i prezivaš? Lazar Jovanović. Koliko imaš godina? 7. Ti šta si naslikao to? Zalazak sunca. Zove sam Đorđe Simić. Bilo je divno. Ja sam Teodora Miklošević, ja Zemunske gimnazije, sad ću 3. godinu i tata Milka nas je pozvala da učestvujemo i došli smo moja drugarica i ja. I ovo mi je bila prva izložba, amaterski se bavimo slikanjem i danas sam prvi put pokušala ulje na platnu i uradila sam sliku balerina sa koncerta Svetlane Zaharove. Lepo smo se družili, vidjeli neke prijatelje sa kojima već sarađujemo duže vrijeme i družimo se i upoznali neke nove ljude, tako da je jako lepo bilo. Ja. Šta ste slikali? Radila sam akvarel na platnu, devojku, figuraciju jednu. Da. Da li ste član dugo? Jesam, od osnivanja sam član Ulu Leonardo, tako da, eto, propratili smo svaku koloniju i svako druženje. Na izložbi su uručene diplome učesnicima i zahvalnice donatorima i zaslužnim građanima koji su učestvovali u organizaciji ove kulturne manifestacije koja promoviše kulturu i likovnu umetnost na teritoriji opštine Stara Pazova. Narednog vikenda počinje Bitev, Beogradski internacionalni teatarski festival. U istoimenom teatru u prestonici asistent režije bila naša mlada sugrađanka Tijana Grumić. Mislim da je dramaturgija stvarno nešto što je sjajno, izuzetno baš zbog toga što je i pozorišno i filmski okrenuto i što nas obrazuje u jednom i drugom smeru i što neko može da dođe sa interesovanjem za film i da misli da je samo za to i da će da piše samo scenarij u životu i onda shvati da ga zanima nešto u pozorištu, da bi se možda bavio teorijom drame ili nešto slično ili čak obrnuto. Tako da. Počeli smo priču od tvoje prve predstave, posle toga usledilo još angažovanje. Da, posle toga, mislim, u suštini na fakultetu to je jedino što meni fali nekako na dramaturgiji, što nema prakse. I mi nekako pišemo i radimo te svoje godišnje radove, ali nigde ne postoji zacrtano da mi moramo da imamo praksu, da li u pozorištu, da li u nekom projektu. Ali ja sam se nekako, sarađujem sa studentima režije, kao dramaturg na njihovim projektima, tako da se tako stičem praksu i radila sam kao asistent režije u Bitefu na predstavi Šta je ona kriva, nije ništa ona kriva. Anđelka Nikolić je režirala. I radila sam kao saradnik na projektu Život iz dva dela. To je teatar Teatron iz Lunda u Švedskoj. I oni su došli u Srbiji na turneju po Vojvodini i ja sam im bila saradnik, tako da i to je bilo neka vrsta praksa. Što to znači konkretno saradnik u režiji, saradnik u drami? To se često upotrebljava i na odjevnim špicama da, i tako dalje, ali nije nam baš jasno recimo što to znači taj posao. Pa recimo kada je Anđelka tražila asistenta režije, to ljudi uglavnom iz produkcije pozovu nekoga koji je student režije. Ona je baš zahtevala da to bude neko sa dramaturgije zato što onda dobije neki drugi pogled na sve to što ona radi. Mislim, ona jeste reditelj, ima neki koncept i ideju, ali ja sam tu kao asistent režije da budem neki drugi ugao gledanja, da je pomognem sa neki tim. Neki kao korektiv pa možda. Da. Znači, neko ko je tu da uči pre svega od nje i da radi sa njom i da pomažem
da li, ako on ima neku ideju za neku scenu, onda se konsultuje sa mnom, ja joj dam predlog zašto je to dobro, zašto ne. I tako da nekako sarađujem sa njom i dajem joj neke savete, sugestije, kao neko ko je to student dramaturgije, pa znači delimično sam čak bila i dramaturga, ne samo asistent režije. Narednog vikenda u Golubincima su Večeri i noći Ilije Žarkovića Žabara. Ove godine smo se odlučili na 3 dana. Radimo sa našim snagama. Organizator je ove godine Hrvatsko kulturno-prosvetno društvo Tomislav u saradnji sa, odnosno sa suorganizatorima opštinom Stara Pazova i mesnom zajednicom Golubinci, kao i sa sponzorom radio televizije Stara Pazova. Ove godine, kažem, počinje 11., 12. i 13. se održavaju Večeri i noći. Petak je, svi programi počinju sva 3 dana u 20 časova, s tim što je poetsko veče u petak 11. septembra u porti Katoličke crkve u Golubincima. Poetsko veče u prostorijama, gost će biti naš poznat pisac, sremački Đoka Filipović iz Putinaca. Drugo veče je subota, tamburaško veče sa bogatim tamburaškim programom gde učestvuju mladi tamburaši Hrvatskog kulturnog prosvetnog društva Tomislav, kao i Ladan Špricer, takođe učenici Ilije Žarkovića Žabara. U 13.9. sa početkom u 20 časova u dvorištu osnovne škole u Golubincima 23. oktobar, kao i 12. tamburaško veče, održava se rock koncert gde imamo 5 naših grupa, dve su, kako da kažem, malo starije, odnosno DMV iz Kraljevaca, a inače ovi su iz Dobrinaca i Kraljevaca, a ovo su sve naše rock grupe. Asteroide svi znamo, Asteroidi su grupa koju je osnovao i sa kojom je svirao Ilija Žarković Žabar. Takođe Srce, koja je isto u tom periodu svirala. Dida Neda, to je nova, jedna mlada, simpatična grupa. I Izlet u kosmos, takođe jedna mlada grupa koja se trudi eto, da nastavi tim stopama i da rok vrati u Srem i u Golubince. Zadržali ste isti koncept od početka. Prvo veče je bilo uvijek tako nekako poetsko, pa tamburaško, pa rokersko. Tako je. Pa kao i svake godine. Kako da kažem, sve zavisi od sredstava, volje i truda pojedinih ljudi. Ove godine smo se odlučili da poetsko veče traje, odnosno da se organizuje sa pesmama Ilije Žarkovića koje će čitati, opet kažem, Đorđe Filipović. Posle toga imamo starije tamburaše, malo da zabavljaju posetioce. Takođe, 12. isto jedan bogat program. Pretpostavljamo isto sa Ilijinim pesmama? Ne. Tamburaški mladi, tamburaški orkestar svirat će svoj repertoar koji je uvežbao. Isto sa 3 pevača, Dubravkom Čačić, Irinom iz Šimanovaca i mojom malenkošću. Tako da se Ladan Špricer takođe učestvuje sa svojim repertoarom i to biće jedno lepo veče i nekako je stavljen akcenat na to, na subotu i na to veče. Rok veče, opet kažem, učestvuju 5 grupa, sve su to poznate manje-više grupe i mladi koji se priključuju i koji su pronašli idole u tim starijim ljudima da to nastave u tom nekom pravcu. Kao i obično, otvoreno je za svu publiku i svi koji dođu. Pozivam sve ljude koji da se pronađu u ova 3 dana, da posete naše Golubince, da posete ili poetiku, ili tamburašku muziku, ili rock muziku i da dođu. Ulaz je besplatan, tako da, eto, nadam se da će se svi lepo osjećati kogo da dođe.
Naredno vikenda nas očekuju muzičko-poetska dešavanja u Golubincima, a u sljedećoj emisiji prilog sa 25. likovne kolonije Cosmic Art u Vojki. Do kraja septembra, tačnije 26. biće koncert Gradskog hora Stara Pazova. Doviđenja!